Nakon svađe sa Jovanom, Tomić matorom, Alex, otišla iz hotela zadruga i počela da lije gorke suze. Kad ne možeš da prihvatiš istinu, nemoj da vređaš, pričat ćemo ko je koga više ponizio, ti se derljaš na mene, vičeš, kažeš mi da radim kao anđela sa Matejom, pričaš o kameru i obraćaš se gledocima, dobacivala je matora.